Poštovani gledalci televije Studio MT, nalazimo se na Bini Roštiljade. Imam tu veliku i ekskluzivnu priliku da razgovaram sa kraljicom narodne muzike i velikom estradno-muzičkom folk divom, gospođom Snežanom Đurušić. Gospođa Snežo, dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče, hvala. Da li je bilo zahvalno biti jedna od članica žirija članica žirija Zvezda Granda i da li je teško biti strog prema kandidatima? Pa, i pravedan? Pa nema razloga biti strog, ali pravedan se mora biti. Meni je to bilo zadovoljstvo, mada mi je bilo uvek žao svakoga ko otpadne, ali prosto propozicije su takve, pobednik je uvek samo jedan. Ako uporedite vaš muzički put sa današnjim putevima novih zvezda, koji je lakši put do estradnog dema? Prošli ili ovaj? Put Zvezda Granda? Nijedan put nije lak ako je pravi. Nama je bilo dosta teže zato što smo morali mnogo toga da prođemo. Danas se brže dolazi do velike pozornice, ali isto tako brže ode sa nje, zato što se ljudi ne pripreme, mora da postoji nekakav redosled događaja. Padaju li vam teško putovanja i nastupi svakog vikenda i svakog dana? Ne, to je moj posao i ja volim da radim svoj posao. Malo sam umorna od svega, ali kada bi se ponovo rodila, opet bi isto radila. Poslednji veliki hit koji ste izdali, Kako da se pomirim sa tim, pre nekoliko meseci, postao je jako slušan. Da li možemo nešto očekivati, neki novi projekat, novi singel ili pak novi album da oduševite vaše miljenike, vaše muzike? Hvala vam lepo na toj informaciji. Svakako da ću snimiti bar još dve pesme ovih dana, u stvari. Mislim na septembar mesec. A album ne verujem, jer prosto više nema potrebe za to. I evo samo jedno kratko pitanje za kraj. Šta leskovačka publika može očekivati od spektakla koji ćete im vi pripremiti i održati večeras na glavnom stage-u ove manifestacije? Također, šta i vi očekujete od leskovačke publike? Da vam kažem, ja ne bih to nazvala spektaklom. Ja mislim da će ovo biti jedno lepo druženje kroz pesmu i dobru muziku. Ljudi su lepo jeli leskovačke specijalitete, sad će se lepo zabaviti i zadovoljni, nadam se, otići kućama. Hvala vam puno na ovom razgovoru, dragi moji. Eto, čuli ste šta nam to naša najveća folk zvezda i kraljica narodne muzike pripremiti i nadam se da ćete uživati večeras u njenom nastupu. Do gledanja i naravno, znate šta vam je činiti, večeras Bina i uživamo uz dobru muziku i velike hitove Snežane Đurišić.